gledalci, pred sam početak finala u konkurenciji Pionira, gde se sastoju, odnosno, pardon, finala mlađih Pionira, sastoji se Autobezbednost za koje nastupaju Bućan, Srđan, Jovanović, Bane Jovanović, Zoran Knežević, Đorđe Miljević, Nebojša Nikšić, Marko Popović, Aleksandar Rašić, Mirko Zelac, Dragan. Dok za ekipu Pelus škole fudbala Olimpik nastupaju Đunić, Milan, Tatić, Nikola, Bursać, Dušan, Repac, Dragan, Opačić, Vuk, Petrović, Marko, Šušnjak, Stanišić, Rapajić, Milan, Trbolin, Goran i Momčilović, Zoran. Čedomir je škola fudbala Olimpik, ovaj put u izdanju Pelus. Škola fudbala Olimpik sa svojim partnerom Pelusom u sastavu Đunić, Milan, Tatić, Nikola, Bursać, Dušana, Repac, Dragan, Opačić, Vuk, Petrović, Marko, Šušnjar, Staniša, Rapajić, Milan, Trbulin, Goran, Momčilović, Zoran. Danas škola Olimpik uzela dve zlatne medalje u konkurenciji mlađih petlića i petlića. Da li će i Pioniri uspjeti da ostvare takav podvig ili će ih u tome sprečiti Autobezbednost? Treba biti bezbedan protiv bezbednosti. Vidjet ćemo šta će biti. Sjajno, a ovu od početka mladost počela da igra. Koja mladost? To je autoškola Bezbednost počela da igra sjajno, ali su dresovima mladosti, pa smo se zbunili malo. Kako igra igrač sa brojem 8, Patrik Vijera, rekao bih da je to Petrović. Petrović u redovima fudbalske škole Olimpik, odličan igrač, dosta drugi, dosta krupniji od momaka i svoje generacije. Ali dobro igraju jedni drugi, sada se igra žustrije, vidi se da je fudbal ozbiljni, nisu mlađi pioniri, petlići. Jesu, to su već pionirčići. I se oni zovu pioniri zato što jedu one pionir slatkiše i to, ili? Verovatno da se zovu zbog toga pionirija, mogli bi je zvati Marboj, ali jedu Marboj čips, ali da ne reklamiramo, da vidimo šta će se desiti. Da bi se zvali Marbići. Dobro je Čedo, dok Čedo priča svoju priču, šansa za igrača sa brojem 7, a to je, ako se ne varamo, a ne varamo se, igrač koji nema ime na leđima, još jedna šansa za njega. I sada Čedo, reče ti Marbići, nego reci ti meni ozbiljno, šta ti misliš, ko će da pobedi? Kakav dribbling. Odlične, odlične ekipe ovog momka sa brojem 6 u crvenom dresu ste imali priliku da gledate na turnirima za osnovnu školu. Odličan igrač za nastup trik. Da bi možda malu prednost igračima fudbalske škole Olimpik, ali mislim da je ovo totalno izjednačena borba. Totalno izjednačena. Jedino mislim da je prednost za ekipu Autobezbednosti Bućan, koji je neprelazan u posljednjoj liniji, a ima haubicu u desnoj nozi, tako da bi moglo biti nezgodno ukoliko dođe do nekog prekida blizu gola Autobezbednosti. Ide sada, tačnije ispred gola škole fudbala Olimpik, ide sada Autobezbednost, napada po bokovima, lopta kod Bućija, ali odlazi lopta out, nije ga ispratio napadač njegove ekipe u dresu Bayern Minhena, Mehmet Scholl. I bez puno komplikovanja loptu izvio aut odrombeni igrač Autobezbednosti i sada će loptu igru baciti igrač sa brojem 7 iz ekipe Olimpika. Tatić, kapitan ekipe, prikrada se, ali ne dolazi loptu do njega i sada još jedan aut za ekipu Olimpika. Izvešće Petrović, Patrik Vijera. Šansa za Olimpik, kombinuju igrači Olimpika, jao, za malo da je ovo prošlo i onda bi bilo opasno. Bilo bi opasno po gol Autobezbednosti, ne bi više bilo toliko bezbedno. Dobar pokušaj, ali siguran golman. Ovo odličan potez, kakva štikla!
mladog igrača sa brojem 8 iz autobezbednosti. I sada aut za ekipu autobezbednosti koja polako preuzima primat u večerašnjoj utakmici. Mislim da je prekršaj, izvodi ga Repac. Repac izvodi prekršaj, pokušaj šuta direktno na gol, boksuje golman. Teška lopta, ali dobra intervencija golmana, autobezbednosti. Ništa ne može da se nasuti, poštovani gledalaci, obe ekipe igraju čvrsto, dobro, bez greške, reklo bi se. Mislim da ko prije pogreši, da će to druga ekipa uspješno kazniti. Oba dve ekipe dobro igraju, dobar fudbal mlađih pionira. Evo šansa za Olimpik, ali odlično su se snašli u obrani. Nema oklevanja Zorane, dobro igraju jedni drugi, ukoliko ne iskoristite te male šanse. Šansa za autobezbednost, pokušao je da lobuje golman na Olimpika. Katalinić, time out za fudbalsku školu Olimpik. Zoran je golman Olimpika, dosta sitniji od golmana autobezbednosti. Misliš da bi to mogla biti jedna prednost ukoliko dođe do penala? Može biti, Čedo, aj neka dugačka visoka lopta Bućija bi mogla završiti u gornjem levom, zato što golman Olimpika nema predispozicije golmanske, barem kad ga vidimo ovako po fizičkoj konstituciji. Ali on je učinio sve da nas razuveri po tom pitanju i sačuvao svoju mrežu, barem do sad. Dobar golman Olimpika za sad, iako omalen, ali brz, kočan, rekli bismo prava puma na golu Olimpika. I sada obrambeni igrač Olimpika daleko loptu šalje od svoga gola. I evo ga, šansa za Olimpik. Moglo bi da bude opasno, ali Bućan zaista sjajno. Mislim da je najbolji štoperski par, kada bi mi napravili ekipu ovog turnira, bio Bućan Saša Čeran. Ređe se napad i na jednoj i na drugoj strani, evo lopta za ekipu auto bezbednosti, kreću polako napad, lopta ide nazad do Bućana, Bućan dribla, gleda loptu levo, kreće napad, oštra igra Petrovića, sve korektno bez faula, ali pritiska vezne igrače autobezbednosti, oni pokušavaju iz linije, ali to sigurni golman sve hvata. Evo kapiten Tatić, sjajno kontroliše loptu, dobra pas igra Olimpika, rekao bi se možda bolje tehnički potkovani od igrača autobezbednosti. Sve se meni čini da ćemo vidjeti do sadašnji tok meča. Može biti, Zoran je vrlo lako, ali ima još dosta da se igra, još nije. Sudija Katalinić označio ni kraj prvog poluvremena, a ostaje još 15 minuta u drugom poluvremenu. Da, momci iz jedne i druge ekipe pokušaju da završe to pre 11. Evo, Repac će ubaciti. Zorane, ja sam primijetio, ne znam da li ti, da Repac koristi i jednu i drugu nogu prilikom upućivanja udaraca i centar šuteva. Reklo bi se, fudbalskim žagorom igra sa obe noge podjednako dobro zaista i mislim da sam primijetio dosta igrača na ovom turniru koji su već tako u mlađem uzrastu sjajni tehničari i sjajno služe sa obe noge. I sada brži igrač sa brojem 8, ali Petrović sjajno to gradi i izborio aut. Nije ipak i aut za ekipu.